da li je to normalno? I u kom univerzumu i u kakvom braku? Da mi daš tu sekundu, je to normalno? Se ne vrati. Znači, tako da su meni stvari jasne, oni sopstvene nemoći vređa i Anabelu i sve nas, zato što je Maja apsolutno, ja sam rekao, Maji potpuno verujem, ne samo to, šta sam nego ja čak ružno, mislim da gomilu ja sam detalja Maja činjenice. Još nije ispričala. Ja sam iznam, pitala sam da, kako gledaš na čoveka koji ti je drug, a radi sve to što ti Đedoviću zameraš. Naprimjer, pritom ti ne pretiš nikome, nego samo govoriš ja ova govna, ne znam što sam... Mrzimo. Ali oni što su pretili nek snose posljedice kad izađu odavde, ali ja neću o tome da pričam. Ali ti onda si pričala da kakav je Gagi bio braku, da je varao, da je bio sa svojim drugaricama, zato kako očekuješ da on osudi bilo što slično? Sličan se sličnom radu. Ne, ja nisam mislila da osudi prevaru, nego to što je rekao da se Đedović kao piša sa svojom diplomom po cijeloj kući. Pa to nas i razdvaja. Ma dobro, ali ja sam to uzela s obzirom da to isto njegov drug radi, čak preti svima i ponižava i vređa. Ko ozbiljno možda tumači Gazmenkove izjave? E onda za ovu Draganu i za Eda su me pitali, ja sam rekao su oni bolesni ljudi. I da, kako se zove, da su vezani ili nekom vrstom fetiša, jer je to jača povezanost od bilo koje vrste emocije, ili nekom žestokom pretnjom. Kao nikad ne priča, meni jedno me naziva žrtvice, pa to je baš mislio sve vrijeme o meni. I rekao sam da su, ko što je ovo, vamo, po mom mišljenju i ponašanju je ćerke iz pakla, oni su supružnici iz pakla, roditelji iz pakla i deca iz pakla, i da tu sreće nema, oni su zapečatili svoj život dok su živi. Ali sam sve to razlagao na 45 minuta. Znam tačno ko mi je to je suština. Mogao to tako da napiše. Osoba koju jako verujem i koja mi je rekla da će da se prebaci. Eto, kao. E, hoćeš, evo ti. Ma jok, ne, nego to je moja prostirka. Stoji na kutiji za one pacove, da ne mogu to. Pa da. Znaš koliko se to vuklo? Niko nije znao čije. Moje. Dobili na za drugu vizi. Smo pobedili. Slušam te, čestitka. Od jedne predivne, pravedne osobe koja je ono, žena, razumeš, 50-ih godina, ono koja je ozbiljno fakultetski obrazovana, znači koja mi nikad nije muljala, ona uvijek mi je direktno govorila, nikad me nije štedjela onako, ničim, znači, u ni u čemu. I samo mi je onako, osjećam da je, možda grešim, ali osjećam da ona ima veze s tom čestitkom. Što ti napisala? Jer je napisala tvoje ujedinjene, kao neke žene koje su se ujedinile da budu moje. Napisam jednu rečenicu, neka te tvoja ljubav, neka te ljubav prema tvojoj deci ne napravi slepom i potreba da ih zaštitiš ne napravi slepom, tako nešto, nego mudrom. I da tu mudrost iskoristiš za dobrobit tvoje dece. Da. Znači da me neko ne zamazuje oči, to se dešava na dan Blangicinog rođendana, ta čestitka. Da. A već je krenulo 2-3 dana prije toga to pomirenje da se kako ti kažem, bombarduje sa tim da se trebamo pomiriti, da treba da razgovara s majkom, treba da riješi probleme, da ona ima problem s majkom, da ona ne smije prebaciti problem s majkom na Jelenu. U stvari nemam veze, ona je ušla zbog Jelene i ušla zbog mene. Da. I ta rečenica mi je samo potvrdila to što sam negdje onako, ono, mnogo je volim. Želim joj se u sreću na ovom svijetu. Znači, kunem ti se, ako sam išta uradila, misleći da ću njoj doštati. Crkva da Boga. Ali... Maji, da si žarala, opet ne možeš doštati, što je tvoje djete, ne treba da imaš tu potrebu uopšte. Pokazala mi je nekim stvarima da nije spremna za mene ono što sam ja bila za njoj. Jer ja od nje nikada nisam tražila da bira on ili ja. Samo da nas postavi sve na svoje mesto. Razumeš? Tako da moje sumnje postoje. Ja znam da ona mene voli, ali ljubav jednostavno ponekada ne vrijedi ako su dela drugačije. Razumeš? To si upravo.
Znaš kako kaže Zdravko Čović, ljubav je samo reč i ništa više. Pozdrav za Unu i za Zdravka. Samo reč, ako dela drugačije govore, šta vredi? Učini nešto da se osjećam voljenom, zaštićenom. Ja ne kažem, ne sumnjam u to da ona mene voli. Ali ja odvolim te, neću ja preživim. Znači, vaše finalno mišljenje je da oni ispuštaju loptu zbog realitija? Možda ona toga nije ni svesna. Ona možda toga nije svesna da ona to možda radi. Možda ti opet radiš opravdanje. Pa da, vidiš. Eto. Jer ne mogu, prosto ne mogu da kažem da ona to radi da bi njega oprala. Ne mogu da ono kad je videla Blankicu i kako je reagovala i ne mogu da ne uzem u obzir da je ono bilo stvarno očajnije. Znači ti kažeš, Miri, pomisliš ili ne pomisliš? Mnogo mi se emocije kolju, razumeš? Razumi i srce su mi u totalnom... Ako možeš da razumiješ šta ti razum govori, šta ti srce govori, slušaj razum uvijek. E, ja juče kad te mi rekla, slušaj svog tatu, e, tad je ustala. Jer stvarno mi je ono više bilo, slušaj, čuti tu, mazi se, evo, ali slušaj. Da priča da su te odgajale dadilje, da sam bila nikakva majka. Šta ti uradio GMO dečak? Pa, tri puta je izgovorio nešto što kao moj drug, mislim kao drug, kao neko za koga sam se ja ovde ozbiljno zalagala i s Brendonom ono pričala i s njim i da ti ne pričam, ono i delili smo hranu zajedno. Prvi moment je bio kad sam mu dala neki savet kako da se ponaša u toj priči. Nešto je on, onim glasom njegovim rekao na mene, ja sam rekla, ja ti ovo govorim iz najbolje namere, nemoj na mene da se dereš. A on je na to rekao, pošto mi je prišao jednom kad sam imala onaj neki moj slom i plakala u pubu, kaže, bit ćeš ti, kaže, na aparatima, ja neću biti tu, kaže, da ti se nađe. Prvo, ni od koga ne tražim da mi se nađe. Ko želi, ko ima potrebu, dođe ljudski, ako hoćeš, ako ne, ako nećeš se mešaš, nemaš potrebu, ne mora, ja nikoga, ni od koga ne tražim, niti ću zameriti što ti meni nisi sad prišao. Amerika,